Gajanje dunje može biti itekako unosan posao. Plodovi ove voćne vrste u najvećoj meri završavaju u preradi, a pre svega koriste se u proizvodnji veoma popularne rakije, čija je cena, ukoliko je kvalitet zadovoljavajući, prilično visoka. Međutim, i pored toga, površine pod dunjom su prilično male. O uslovima gajenja, tehnologiji, tržištu i isplativosti razgovaramo sa stručnjakom za ovu oblast, gospodinom Vladislavom Ognjanovim. Profesor Ognjanov, u kojim agroekološkim uslovima dunja najbolje uspeva? Pa kad su agroekološki uslovi u pitanju, dunja baš nije jako izbirljiva. Znači, tu imamo sreću da ona može i u ravničarskim terenima, jer vrlo kasno cveta, ali vrlo dobro uspeva i u tim blažim, da kažem, kontinentalnim uslovima, tako da se ona i danas vrlo uspešno gaje u južnoj, u centralnoj Srbiji. Znači, nju možemo manje više, kad je u pitanju klimatski uslovi, gajiti skoro na celoj teritoriji Srbije. Koji su to rejoni ipak koji su najbolji za gajanje dunje? Gde je baš specifično mesto za dunju? Pa ne bih znao da vam kažem, zato što se dunja jako malo gaji, jako malo istraživanja je bilo. Sad smo poslednji godine imali jednu doktorsku disertaciju na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu, tako da taj neka veza agroekoloških uslova i kvaliteta dunje skoro da nemamo neka ozbiljnija saznanja, više imamo prilagođenost i pre svega prilagođenost sortimenta pojedinim delovima kada su u pitanju paraziti, kada su u pitanju štetočine i uopšte ti limitirajući faktori kada je u pitanju bolesti kod dunje, a sa druge strane taj neki pomološke karakteristike koje te sorte daju u pojedinim agroekološkim uslovima. Da probamo samo da malo pojasnimo kada je u pitanju tip zemljišta, potrebe za vodom, pozicija sama, parcele, šta je to što bi bilo za nju idealno? Dunja se gaji na podlozi dunje. Tu imamo dva klona MA i BA29 koji su najrašireniji kod nas. Dunja MA toleriše manje kalcijum karbonata u zemljištu, BA29 nešto više, ali ne bi trebalo da prelazi 5-6% aktivnog kreča u zemljištu. To je osnovni limitirajući faktor. Svi drugi su faktički na nivou onoga što sve druge voćne vrste, a to je sadržaj humusa, optimum fosfor i kalijum u zemljištu, pH vrednost odgovara skoro sve, ali da nije ekstremno kisela, u tim ekstremno kiselim zemljištima opet nemate dovoljno kreča i kalcifikacijom ih možete popravkom melioratornim dodavanjem nekih kalcijuma, čak fosfora, kalijuma ako su oni u nekim problematičnim količinama prisutni u zemljištu, vrlo lako se to popravi. Onda imamo dodavanje stajskog đubriva je uvek dobro i kalcijum karbonat. S tim da smo sad imamo neke oglede koje su tako inicirali čak poljoprivredni rasadničari iz Subotice, a to je gajenje dunje na podlozi glog. Glog je generalno jako osetljiv na erviniju, ali kao podloga može da bude vrlo korisna zato što daje veliku bujnost stablima i ona se, kad je u pitanju bakteriozna plamenjača, jednim dobrim delom izbori i svojom bujnošću. Ali to je tek u eksperimentalnoj fazi, vidit ćemo šta će biti. Potrebe za vodom? Uvek su dobre, jer sad imate te problematične delove godine, juni, juli, august, evo sad smo čak imali i april gde je bilo potrebno zalivanje. To je dobro pre svega zbog kvaliteta normalnog razvoja, normalnih fizioloških procesa u biljci, ali kažem, nema kvaliteta dunje ako nemate i dobru snabdevenost vodom biljaka tokom vegetacije. Zametanje cvetnih pupoljaka je jako bitno i tako. Kada govorimo o sortama, šta nam je na raspolaganju i da li izbor sorte zavisi od krajnje namene? On zavisi od krajnje namene, ali ne znam ni kako da počnem tu priču, ali ono što je osnovno, to je da se kod nas gaje
baš one stare autoktone sorte ili odomaćene sorte Leskovačka i Vranjska dunja. One su danas, mislim, limitirajući faktor proizvodnje, zato što su jako osetljive na bakterioznu plamenjaču. I tu skoro ili vrlo često proizvođači izgube bitku. Izgubimo čak i mi koji radimo sa tim, jer tu nema bakterioze, se ne mogu rešiti hemijskim tretmanima jako lako. Jedino rešenje je genetika, stvaranje otpornih sorti. I tu su već napravljeni određeni pomaci. Imamo tri sorte iz Bugarske, Hemusa, Senicu i Triumf, koje su skoro, nisu otporne, ali visoko tolerantne na bakterioznu plamenjaču, čime rešavamo jedan osnovni limitirajući faktor u proizvodnji dunje. Mi stalno radimo... Da li je kvalitet isti, iako su otpornije i tolerantnije, da li ima razlike u kvalitetu? Ne mogu vam baš dati ono što se kaže 100% odgovor, ali smatralo se da te bugarske sorte nemaju taj kvalitet i stvarno nemaju kvalitet leskovačke dunje, ali ono gde smo, na primjer, Triumf sadili kao otpornu sortu u nekim zasadima, proizvođači se hvale da kvalitet rakije nije baš isti kao kod leskovačke dunje, ali je vrlo blizu. Drugo, ono što je potpuno neiskorišteno kod dunje i što je vrlo važno reći, a to je da vi namenu plodova možete vrlo lako podeliti na industrijsku preradu gde imate te kitnikeze, džemove, sokove i onaj najosnovniji proizvod, a to je rakija koja se sada izvozi u Nemačku i za 3000 dinara u refuzi po jednoj litri. Ali ono što je nerazvijeno, to je plasman dunje za stonu upotrebu. U toku zime, ako pogledate, cena dunje i to plodova koji su, ja mislim, uopšte i beskorisni, znači potpuno nepravilnog oblika i tako, oni koštaju u supermarketima i do 280 dinara kilogram. Hemusa, Senica i Triumf daju plodove od 700 do 900 grama predivnog, besprekornog oblika i imaju ukus, miris i aromu koja, kažem, zadovoljava bar tu stonu upotrebu. I mislim da je to tržište stone dunje potpuno nepokriveno i čak bi na neki način podstakao poljoprivredne proizvođače da vrlo ozbiljno razmišljaju i o razvijanju proizvodnje kada je plasman svežih plodova u pitanju. Na kom rastojanju se sadi dunja, odnosno koliko je sadnica potrebno po jednom hektaru? Treba negde oko 800-900 sadnica, jer mislim da je 4,5 puta 2,5 dovoljna razmak. Jer zašto 2,5 metra? Jer ne treba je previše rezati. Da ne bi otvarali rane, da nemamo u te ulazne rane, vrlo često znače i infekciju bakteriozne plamenjače. Tako da ne bi baš provocirao previše. Najbolje je kada je možda zaustavimo u porastu pre svega bujnošću i sa druge strane brojem plodova posle treće godine. Kada ste sad spomenuli rezanje, bujnost, koji su uzgojni oblici uglavnom kod nas u primjeni? Ono što ja najviše propagiram, to je vitko vreteno. Tu imate različite modifikacije u zavisnosti da li je jabuka, kruška, da li je breskva, ali taj neki piramidalni oblik krune sa 3 do 4 osnovne grane je jako zahvalan. Zato što tu možete lepo da regulišete rodni potencijal, visina krune se završi na neka 3 metra i onda pustite bez nekih većih otvaranja rana, znači većeg, jer i Hemusa, Senica i Triumf su dosta bujne sorte koje ne granaju kao leskovačka. Leskovačka dunja nema jaku bujnost i to bude jedan bukvalno žbun koji je jako teško rezati i gde treba jako puno tih rana otvoriti da bi vi dobili neku prozračnost krune. Puno je lakše sa ovim sortama uraditi to. Spomenuli ste malo čas i bolesti i štetočine. Ajde samo malo konkretnije da kažemo koje su to neke osnovne bolesti i štetočine koje su... Nema kod dunje puno bolesti koje treba da rešite. Ako se genetikom reši bakteriozna plamenjača, monilija, to je obavezno prskanje u toku i to dva prskanja u toku cvetanja,
a posle toga imate manje više samo pegavost lišta, ali to se sve reši i normalno protiv inseka. Dunje nije kompleksna? Apsolutno nije ništa, znači sve je dostižno i ako izostavimo bakterioznu plamenjaču protiv koje opet je jako teško se boriti. Koliko je vremena potrebno od sadnje do postizanja pune rodnosti? Dunja već u drugoj, trećoj godini cveta i to čak zna da bude problem jer su onda slaba stabla i ako imate infektivni potencijal ervinije, on vrlo lako ovlada ovim biljkama, tako da čak preporučujemo da ih proizvođači i ne puštaju da rode pre treće godine. Koliki su prinosi po hektaru? Optimalni, da kažem. Tu ćete naći različite podatke, ali da kažem da je optimalni negde oko 2-2,5 vagona po hektaru dunje ekstra klase. Ekstra klase. Iako u realnosti zbog tih bolesti on je i znatno niži. Kada je spremna za berbu, odnosno na koji način se određuje njena tehnološka zrelost? Vrlo je teško to kod dunje. Ona jako kasno sazri. To je već kraj oktobra, početkom novembra meseca, kada ona iz te zelene prelazi u neku žutu boju. A ono što je jako bitno, to je da uvek imate period dozrevanja, da dunju možete ostaviti u hladnjačama. Ona se jako dobro čuva u hladnjačama ili u nekim skladištima gdje će ona još dodatnih za desetak dana doći u tu neku tehnološku zrelost. Ne treba je koristiti za preradu direktno sa stabla, nego je dati izvestan period vremena da ona tehnološki dobije sva ta svojstva koja ima, a to je pre svega ukus, miris i aromu. Malo pre smo govorili o namenama za koje se dunja koristi. Složit ćemo se da je rakija prevashodna namena. Rakija od dunje ima gotovo na svakom koraku, a površine pod dunjom su prilično male. Tako da je tu često se dolazi do falsifikata. Koliko recimo je potrebno za jedan litar rakije? Koliko je dunje neophodno? Koliko ja znam, za jedan litar rakije treba preko 10 kg dunje, ali to u savremenoj tehnologiji gde se koriste enzimi koji razlažu te pektinske materije i tako i dobijamo neki veći randman tog kljuka koji će rezultirati u kvalitetnoj rakiji. I mislim da se može danas postići malo više od onog klasičnog načina pečenja, ali priprema kljuka mora biti malo savremenija. Inače, mi smo najveći proizvođači dunje u Evropi. Nema, dunja se skoro uopšte, i tu je potencijal dunje. Dunje uopšte... Naša proizvodnja je prilično usitnjena, kao i u mnogim drugim oblastima. Zato me zanima, da li možda imate podatak koje su to površine u Srbiji zasejane po dunjem? Mislim da negde po statistici oko 1600-1700 hektara da mi imamo pod zasadima dunje, s tim da je prinos po hektaru se jako različit u odnosu, ali se gaje. I ono što je jako bitno, to je da je teritorijalno jako razbacan, znate, od samog severa, to je Subotičko-Horgoške Peštare, pa do Vranja. I onda imate utisak da uopšte dunje kao voćne vrste skoro i nema. Jedino veći proizvođač dunje od nas je Turska. Ali, pazite, oni imaju onaj azijski deo, tako da... Kakva je tendencija? Imate li možda uvid u to? Da li rastu površine pod dunjom? Da li se smanjuju? Da li stagniraju? Rastu površine pod dunjom, ali ne tako brzo. Znači, tu su ipak pomaci manji u odnosu na ove vodeće voćne vrste, ali sam skoro siguran da je potencijal znatno, znatno veći i kada bi mene pitali, ja mislim da bi sadio dunju s tim da se moramo složiti da opet, jer Hemus jasenica i Triumf je već na sortnoj listi, a Hemus i jasenicu treba staviti na neki način na sortnu listu, jer su tu već broj godina, tih 12 godina od licenciranja je prošao, tako da mislim da se slobodno mogu umnožavati, ali se mora upisati ipak legalno na sortnoj listi po normativima JUPOV-e konvencije i malo promeniti taj sortiment. Znači,
morat ćemo bez razlike teška srca. Znate, svi mi ovde kažemo Leskovačka dunja, zakon za kvalitet. Mislim da i neke druge sorte mogu dati bar približno dobar kvalitet, a ono što mi radimo to je da, kad smo u pitanju selekcija, da bukvalno po celoj Srbiji skupljamo sve samonikle, te stare sorte koje se gaje po dvorištima, stavljamo ih u paralelne oglede i tražimo sada nove genotipove koje će sutra verovatno biti nove sorte otporne na bakterioznu plemenjaču ili bar visoko tolerantne. Šta biste vi poručili proizvođačima i potencijalnim možda proizvođačima, na koji način, da li da pristupe proizvodnji dunje? Ono što je jako bitno, to je izbor agroekoloških uslova. Znači, pre svega zemljišta, da tu ne jer je jako teška borba sa hlorozom, onda da vrlo ozbiljno pristupe promeni sortimenta, jer sa leskovačkom dunjom je jako teško i video sam puno zasada gde smo već polako izgubili bitku sa bakterioznom plamenjačom, pogotovo ako se ekscesni uslovi dese. Radili smo u Šidu jedan veliki zasad posle jednog grada, to je bila eksplozija Ervinije, gde smo 3-4 godine pokušavali da radimo saniranje i sad se manje više to podsađuje sa Triumfom da bi se na neki način sputala Ervinija. I ono što je jako bitno, to je da se osmisli unapred neki vid plasmana, da li će to biti kroz rakiju, kroz neke druge proizvode ili će to, ponovo napominjem, biti stona dunja, gde bi se, tako da kažem, jedan ozbiljni region pozabavio proizvodnjom plodova koji će se staviti kao sveži plodovi, jer njihova atraktivnost tih bugarskih sorti je neverovatna. Triumf je kao nektarina, Hemus ima predivan oblik, potpuno je žut. Njegova je jedina mana što malo hoće da opadaju plodovi pred berbu, ali to se može hemijski rešiti, a i on se ne ugruva puno jer je to tvrd plod. Ali ako bismo proizvodili rakiju premium kvaliteta, moramo da vodimo računa i o izboru sorte, naravno, i da ta sorta bude kvalitetna i da može da odgovori i zahtevima rakije. Mi imamo vrlo ozbiljne stručnjake u toj oblasti koji će proceniti koja od tih novih sorti može da zameni, da kažem sada, leskovačku dunju. Jer opet se vraćam, ne vredi slepo ići ka kvalitetu sa leskovačkom dunjom ako ste osuđeni na propast zasada posle 3., 4. godine. Znači, mora, tu još struka nije dala svoju poslednju reč, ali mislim da sam u nekoliko rečenica. Svakako možemo da kažemo da dunja ima veliku perspektivu. Sigurno. Da može da donese veliki profit proizvođačima. Sa nekoliko hektara sigurno možete vrlo korektno živeti i možda to i u toj domaćoj radinosti. I ja sam video nekoliko vrlo uspešnih primera gde su se ljudi posvetili proizvodnji rakije od dunje i celu proizvodnja je faktički namenjena toj nekoj proizvodnji. I izvozi se jako vrlo uspešno u Nemačku, na primer, po jako visokim cenama. Ali opet, kažem, dobro bi bilo to ukrupnjavanje, da to osmislimo na jednom malo većem obimu proizvodnje, uniformnoj preradi, standardizaciji, čak možda i nekom brendiranju. Jer, kažem, nema proizvodnja dunje u Evropi je faktički ne znam. I lepo bi bilo da popunimo taj neki prostor. A mi imamo dovoljno saznanja sada i kad je u pitanju sortiment i tehnologija da odgovorimo izazovima, ali ovo što ste vi rekli, tu sigurno treba i saradnja sa stručnjacima da vidimo kakvu rakiju ćemo dobiti od tih novih sorti. A to se već nalazi u našim kolekcijama i to bi se moglo uraditi. Profesore, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Gledali ste Reč struke. Sa novom temom očekujemo vas i u narednom izdanju, a do tada sve informacije iz oblasti poljoprivrede saznajte na našem portalu agrotv.net.